Stefan Karić i Marijana Solnić danas onako spornog dešavanja u šteku kod ekonomskog dvorišta i dalje nerazdvojni. Dok je trajala radio emisija, ona je razgovarala sa Mimom na pola metra od njega dok je on ručao. Mima je ubrzo otišla, a Marijana je par puta bez reči pogledala u njegovom pravcu i krenula za njim u kuhinju i prala ruke tik pored njega dok je on prao sudove. Njih dvoje nisu pričali, ali su se pratili u stopu. Da li je ovo slučajnost ili ne, da vidimo.